I da snimamo. Danas igramo, kako se očita, Hopeles, dobro, ja ću tako čitati. Igramo danas na telefonu, znači, otkrio sam ovu aplikaciju, jako je dobra, tako da krenemo. Znači, cilj ove igrice je da ubijate čudovište i da preživite što duže možete. Znači, ovo ćemo klikati sad. I sad ćemo imati play. I to bi bilo to za ovu epizodu. Znači, ja ću sad snimati s ovom aplikacijom. Šta je sad ovo? Snimat ću s ovom aplikacijom na telefonu, snimat ću ovaj Minecraft, znači ovo je jako dobra aplikacija. I to je bilo to za ovu epizodu. Vidimo se, čao.